Dragi, šta ćemo za večeru? Grah ili sarmu? Ma pusti sad večeru, kakva večera? Evo razmišljam, nešto muči me već danima. Da li si ikad pitala tamne senke zidova ujutro gde odu? Ma jesi ti normalan, kakve tamne senke skoro krećeli? Pričaš tu sa zidovima, budalo jedna. Ti mene ništa ne razumiješ, nikad me nisi ne razumjela, pa... Ovi zidovi duše imaju više nego ti. A ja sad odo. Idi kuhaj taj ručak, ja ti idem. Ma nećeš ništa, nije budalo jedna, marš tamo. Mi pare ba, kakve pare ba, ukrosim nema novčanik para. neki dan, zaboravim na novčanik, nema. Stani, ba šta je s mensurom, koga sam ovo doveo povodom? Brate, vidi mensura. Jedva stoji na nogama. Mensa, ba šta ti, ajde još se boriti ba. Umesto mene, nek drugi se bore, moje telo predalo se. Ovo je frajera, ba Ajmo odavde, bježi nosi. Jo, malo mi je ovo suho, brate, dodaj mi tog... To, brate. Kako volim ovaj... Baš mi je dobar, brate. Što ga toliko voliš? A brate, to je zato što... Svaki put... Kad ga probam... Kao da je prvi... Baš dobar, baš dobar. Uvijek. Svaka čast. Opa! Hvala. Istina ili izazov, a? A istina. Istina. Brate, Imaš imam prijedlog? pitanje, samo sam čekao Tala na red da dođe, slušaj. Tala, da li bi ti ikad lizo nožne prste Katarine Grujić? A, Tala. Momci, ovo me. Okej, tvoja tajna je naša tajna. Okej, evo. Joj, na Gemeralda, kakav je Rusaj napravi, gledaj. A i mene nervira, vidiš sve mu motamo ovdje. Kako su papiri, ovo tvoj? A to, ma ništa, bac tu, svakako. Na njima ne piše baš ništa važno. A ja neke bezveze police, evo ovdje vidim si. A u ovom stigla kazna za parkiranje, nije police nego polis, na engleskom policija. Jako. I čitaš samo kako se piše. Imamo engleski u osnovnoj, šta ti je? Imamo 5 uvijek. A to te broca izgleda predavala, a ja? Možda. Stari, ove godine ja ne idem na more. Šta ne ideš na more? Pusti sada sve te priče, ajde pakuj stvari. Pa nema šansu. Šta nema šansi? Ja branim tebi. Usprotiviš svome ocu, nego... Sve u garderobe želim na podu ovdje. Čekam te za 5 minuta da se stvorio tamo, šuo? Pa možeš ti dostra pjevat, ne idem ja nigdje. Mišo, šta se ovo čuje? Fon zvoni, zove me mama. Halo mama. Aha, okej, ništa, neću, ajde. Šta hoćeš, šta kaže mama? Ma joj, brate, upisao sam bio kurs neki neperspektivni. Mama kaži nemoj tamo gdje para nema. I koji je kurs u pitanju? Ma brate, znaš ona IT akademija? A znam, šteta. Možeš ti to bolje, Mišel. Vala, ništa, upisat se na nešto drugo. Ma ja, pokuša. Uraz, ne reći ti meni kako ti ide s tom djevojkom? Brate. Ona je ubila moje sve. I privatno, znači, i društveni život, i sve, znači, sve je zanima. Kako? Ona znaš kim sam ja i gdje pratim istorije. Eto dotle je došlo. A to je baš odran, brate. Ta cura je... Žena zmija. Trebaš raskinut s njom fakat odran, ja. Treba mi fakat. Ej, taksista. Reci šta treba. Možeš li me odvesti onaj tamo trg veselih bandera? Joj, slabo se ja baš snalazim ovdje, stranac sam. Ne znam ni ovu ulicu i grad. Slabo baš. Da li ti šta znaš i ako čuješ. Da je to tamo u centru bolan. Ne znači ti meni to ništa, ja stalno ovako mijenjam lokacije, zato mi ne ide posao. Ovdje gdje sam danas, neću biti sutra. Izvini, šta ću ti ja? Joj, Buraz, ne mogu nikako raditi ovaj zadatak. Vidiš, samo je data masa ovdje. Masa? Šta to masa krije? A šta će krit, Gruda, nema šta krit. Ništa, jel? A kad bi u brzinu ovdje uvrstio u ovdje formulu... A? Ne pomaže tu brzina. Ne može se uraditi, ovo je neka greška u zadatku, sigurno. A ja, ništa. Hajmo sljedeći zadatak. Hajde. Joj, brate, izašli rezultati onog ispita iz matematike, što smo radili.
Brate, znaš koliko meni znači taj Znam, ispit? brate, sve znam. Samo štuluk bi pozlatio, prvo ko mi bude javio. Da sam položio taj ispit, brate. Haj, molim te, provjeri. Haj, sad ću ja to provjeriti, evo. Joj, brate, loše vijesti. Nemoj mi govoriti, nije valjda. Pao si. Pao sam. Opet. A brate, samo malo vremena da sam imao, znači ona zadnja noć pred ispit, jaran, vratio se kasno kući se, Noć je kratko trajala, a nama je trebala najduža na svetu. Ali dobro, brate, nema veze. A ne treba ni matematika. Svejedno ću biti, brate, doktor, ispisat ću se s ovog fakulteta, vjerovatno. Ma ja, svakako ću ti biti doktor, hajmo onda Fifi. Ma hajmo, brate, boli nas briga. Joj, Buraz, vidiš kako je lijepo u Sarajevo, boga mi. Pa jes, boga mi, najljepši grad. Usačka. Zvoni mi telefon, zaradio sam evro. Kako to, Buraz? Pa odigrao da će Hrvatska zabit gol u trećem poluvremenu. Au, dobar, boga. A što ti ne kladiš, ono, možeš ovako zarad pare? Ja to ne Smijem, brate. A uko sam Boga zna. Hoćemo otići u pakao ili raj. Pravo si. Šta je sad? Šta je Mensur, opet nešto ne može se loguješ? Pa ne znam, evo ja gledam. Jel to Ne znaš tajnu lozinku tvog profila? A brate, znaš meni. Ne pamtim ni cifre, lozinke ni šifre. Čovjek, pa ti sve živo zaboravljaš. moraš poraditi na tom, bolan. A šta ću ja sad? A čekaj, slao si meni slik ilegalni, on je upaljača, bolan, tebi je... Račun ugašen. A nije do šifre. Sad ću sebi novinar. Hajde, može. Evo ako, Mensur, Ludo, a... Eto, to je to. Dobro. Alla Castro mi hermano la Pablo puto! Pero no serán tuyas, hasta cuando gastes. Brate, ne mogu ovih migranata nikako, znači došli iz one Južne Amerike, ne znam, puni Balkan. A i mene nerviraju, eno na vijest Da je Balkan Latino Evropa. A jes, brate, ali što na Balkan, što ne idu da žive u Švicarska. Buraz, pa ti gori od njih, ne znaš padeže, šta ti je? Ma izvini, braćo moja, ali onaj, prošće si to mene, a? Ma šta ćete, hajde bješ odavde, bješ. Joj, nereda, brate, gledaj ovo. Kako neće biti nerijed, ti tu samo spavaš, ležiš, ništa ne rasprimaš. Ja Rusvaj pravio, evo ga tu je. Šta kukaš toliko, jel tražiš nešto, jesi izgubio nešto? Ma izgubio sam, brate, onaj novi telefon što sam uzeo. Pa dobro, hajde ti ga pomognem naći. Brate. Pusti da budem kralj izgubljenih stvari. Nema veze. Što si me zvala, ba, vidjeli smo se juče. Da ti kažem, S Bogom ljubavi. raskida me, ja ne mogu više ovako. A nije valjda. Debilu, ja se ne zovem Lejla uopšte, nego Lijepa Alma. nije ničito što sam te ostavila. A bolje što sam ostavila, Jarane, čuj ko sam sebe govori da je lijepa, bro. Haj bježi, ba, vidim. Ko govori Jarane, cur, vrš. Vidan je dole. A šta je? Što me ne slušaš? Šta radiš? Ma pišem ovamo s jednom djevojkom. Ja. I hajde sve normalno, ali ne znam šta je ovo znači, gledaj. Koji? Ovo OMG. Kaže OMG, misli o moj Bože. Sad ima smisla ovo što je napisala. Vidi dole ovo, dole. A hajde kašiši. Joj, dragi, jedan ima maka. Ne brini se. Ne dam tebe da mi diraju, meni neka prete, mene mogu i da pucaju. Ti si izmišljao one priče, jel? Ubit ćemo te, bola. Ne preti mi, ostaćeš bez svega. Čaze, puška! Što ne prijeti, Puša! Bježi tamo, bježi tamo! Izvini, brate. Osjed neko. Izvini, šta si rekao? Rekao izvini, da pored tebe sedi neko. Ne sjedi, niko sjed slabo. Super. O svemu mi pričaj ti, želim znati da li si. Imao nekih problema. Hvala, brate, što pitaš, vidiš, sad sam u stresu. Neka mačka mi se okotila kod kuće. Znači, 20 izbacilo, ja ne znam kako sve to da hranim. Joj, ti samo o sebi pričaš. Dođeš samo kada teško ti
nije. Ne mogu više s tobom da sjedim. Pa šta hoćeš ti s meni ovdje sjeo? Ti si meni. Ne znam ni ko si. Pa bježi. Ajde, bježi tamo. Julija, ajde siđi ljubavi. Nismo se vidjeli odavno, poželio sam. Joj, Romeo! Pa ne mogu. Znaš da mi ne da. Ko ti ne da ljubavi? Pa tata. Znam da želiš da me vidiš, a ti stari brani. On misli da si ti loš momak. Joj, tvog starog. Kad bi on mogu... Da mi se vrati samo jedan dan. Joj, pa ne mogu ja to, Romeo. Pa Julija. Ti me nikad i nisi volela. Ako želite naručiti Hig majice ili posjetiti naš vlog kanal, za sve to imate linkove u opisu. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!